Glavna junakinja najnovije fotografske priče Dejane Vučićević, izgubljeno nađeno, postavljanje u likovnoj galeriji Kulturnog centra Beograda je jedna devojčica. Iskrena i slobodna, ona zalazi u neobične prostorne situacije, iako dete ponire u razne dubine. Otvorenost je isto deo tog deteta i negde ona slobodno prolazi kroz različite situacije. Mnogi će ovu tvoju priču prepoznati i vezivati sa pričom Luisa Carrolla, Alisa u zemlji čuda, koliko je tvoja devojčica Alisa, a koliko je neko sasvim drugi. Mislim da je moja devojčica ipak neko sasvim drugi. Kao prvo, objekti u kojima je ona slikana su objekti koji su beogradskog karaktera. Jedan ozbiljan deo njih su stare, napuštene kuće u nekad elitnim krajevima Beograda. Tako da mislim da je ta suština ambijenata i taj neki okvir u kojoj je smeštena svaka ova radnja ili mala radnja, zapravo ima neku baš svoju specifičnost koja ovu junakinju i ovu priču i njen karakter odvaja od bilo koje druge konotacije. Dejanina najnovija izložba priča je o izgubljenom vremenu. Koliko su sva vremena koja pripadu prošlosti dobra? Smatram da razne kategorije življenja i obitavanja u nekadašnjim epohama, kako ti kažeš, imaju neku sasvim drugu konotaciju i vuku na nešto što je mnogo suptilnije, mnogo milije, mnogo draže, bliže nekom finom hedonizmu i pre svega nekoj romantici življenja koja, nažalost, zbog brzine življenja, zbog skraćenog vremena, zbog novih tehnologija, zbog nekih neo-institucija u smislu ljudskih kontakata i komunikacija, mislim da sve to danas izumire ili ako još nije umrlo, imamo ga u minimiziranim količinama. Da li je jedna od poruka od ovih radova to da malo zastanemo, razmislimo i da pronađemo taj neki mir, pošto je mir meni neka osnovna emocija koju sam ja primila? To si lepo primetila, da, da. Ova moja devojčica zapravo ona kao neki duh, ona zastaje u raznim situacijama i u raznim ambijentima koji je asociraju na neku vrstu dešavanja koje upravo upućuju na neku privrženost nekada nečemu s jedne strane i trenutnu udaljenost od toga. Tako da imamo klavir koji je nekada imao melodiju, koji je sada razbijen, koga te melodije više nema. Imamo nju koja stoji obučena u svoju haljinicu i drži u ruci svoju malu haljinu kada je bila mala. Koliko si ti, radeći na ovoj izložbenoj priči, ti kao autor nešto našla, a nešto izgubila? Ovo zapravo je priča o planiranju u sebe, u svoju unutrašnjost, u svoju dubinu, u svoje ja. Tako da ja sama zapravo kroz svoje instalacije na neki način, po znacima navoda, edukujem sebe ili reobaveštavam sebe o tome gde sam, šta sam i čemu težim. To je u tom smislu ovaj projekat svakako pomogao i meni. Jer projekat sam po sebi je nešto što se radi izvesno vreme. Ja sam na ovom projektu radila gotovo 2 godine, tako da sam imala vremena da sebe reobaveštavam o svom pozicioniranju.